Oh, this is something to do with it. Dobro, je, važno ste došli. Puta ovog Sarajlije, ja sam mislio da to Sarajlije kaže baš da su to neki sudom, dok samo predstavljaju kako dođu to
Anja. Pa još ima šlajma to. Još jutro kad se probudio nije imao. Pa ljudi prekarano se odlazi Johanka. А, по что ты дозу? Нет. Да, нет, видно, не трапала. Я не дай Боже, да не можеш šta je problem? A, jeli? Nema, ti imaš, a ne daj Bоже, da Ajde.